Pa evo. Ajde, više ne kažemo ostani, kažemo ostani. Pa vratit ću. Ej! Pa vrat! Jedan majmun drugi. I treći ovdje. U moru ti si brod, zar je bitno ko je ko, u glavi praviš mi lov. Ona bi beli Aston Martin, hoće sa mnom da se igra. Kažem joj, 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 tako si medena. Pozdrav, u ovom videu ide za tri osobe koje su ovdje. Hvala što nas pratite i vidimo se u sljedećem videu. Zapratite nas na Instagram, si. Vjerojatno se već znamo, ali ako se ne znamo, ja sam Stefan Milanov i nosim košulju iz 12. vek, šalim se. Znaš sam ovu košulju, iskreno, googlao sam po stvarima, bukvalno nemam ništa, novo. Ovo je jedno što sam našao, ovo. Tako da danas idemo u Zoški vrt. Katarina nikad nije bila u Zoški vrt, tako da je prvi put vodim. Jesi uzbuđena? Ne. Što ne? Ko? Ne ide ti se. A? Ili ti se ide? Ona. Ne ide se u Zoški vrt. Ti si retardirana. Kaća nikad nije bila u Zoški vrt, tako da danas idemo u Zoški vrt, jer jednom se poslije da obučem neku jaknu da riče na majmuna. Ja sam da mi se slaže uopšte ova jakna, ima dobro motoplote 100%. Znači, 1000 jakni preko jedne jakne, znači preko ovog košulja što biće, ne znam ja. Zašto nisi... Jo, on ja. Jer mi se slaže on, ne? Kaća? A? Dođeš? To je zelenu jaknu. Može. Ota? Ine. Prelepo vreme, bukvom dođe da se obesim. Ovako ličim ko starac, a kad skinem ovako, ono sam amazing, što bi rekao John Joe. Vidjet ćemo, stigat će znanost. Kako prelep dan, ljudi, bukvalno savršen. Hvala Bogu, pa sam završio posao rano, tako da sad možemo da šetamo i da idemo u Zoški vrt. Ej, tamo ti je mesto, znaš, vidjet ćeš svoje prijatelje. Ovdje je jedan majmu, tamo još nekako. Marš bre, imaš više gorila. Pa ti si. Nisam ja, ti si majmunka. Bukvalno ljudi, ovaj filter je savršen, ovo sam ja. Ali pogledajte kad ću. Kako se možemo pružati? Ljudi, kad je ovako prelep dan, vidite, imamo flamingoste, naravno živi nisu. I mnogo lepo sreće na kranog dana, tako da možete doći. I peo ovaj čovjek. Peli, a peli. Kukavicu. Kukavicu. Što dobro? Kako dobro? Kako, a? Ljudi, na putu do Zoškog vrta, naravno, morate kupiti kokice. Sve je Milanov, jer mi se sve jede, bukvalno. Kad ćeš probaš? Aha. Posle. Probaj. Posle. Evo ključi vlog kameru, snimaj. A vlog je? Stigli smo u zoo vrt. Jesi uzbuđena? Ne. Čekaj čo, došla sam zbog tebe u Zoški vrt. Kako nisi uzbuđena? Bila sam, ali nisam ovdje bila. Pa dobro, Jagodina i Beograd nije isto, naravno. Znači, došli smo, gledamo žu... Tako, ja ću vam pokazivati sve što Kaća radi u Zoškog vrta. Ja vidi ovo, šta je ovo? Orao, vidi kako je lep, ljudi. Ko je stepski? Vidi ga. Neće da priča. Što neće da priča? Ne priča sa budalama kao što ti. Idemo da vidimo slone, si srećni. A vidiš kada je djere. Ej, uzeli smo smoki, ali ja znam da neće vidjeti kada mu budemo davali. Evo ga, Dumbo, evo tigrovi. Šta je? Jesi srećan sad? Nije to Dumbo, ja ga zovem Dumbo, nije ja. Dumbo. Ej, ja i Dumbo su isti. Dumbo ima velike uši i ja isti. Nije. Vidi ga. Ko ima veće uši? Pišite u komentarima. Kaća ili... ili... Dumbi, tamo, eno ga. Gdje je ostavljaju životinje te kad budu uveče? Dumbo. A vi kako je srećan. I prlja. Ja sam nisam dakle. Ljudi vidite da je kako je sladak. Ajde, pišite u komentarima kako već uži Dumbo. Aha, i Kaća. Vidite kako je prelep. Vidi ga, beba. Kaća. Daj mi, ajde. A moram da smiješ? Može smiješ, ajde. Ne smijem. Daj mu. Samo staj ruku. Ajde. Ne smijem drugi. Daj, ja ću. Ajde. Dumbo. Bravo. A? Jes? Sladak. Moram se kaš. Znisi, usisa me. Znisi, usisa me.
Desno. Neću vam za moju jednu potpicu. Da, bravo. Ti prljom. Ajde, challenge. Skroz. Samo tako vas, evo. Stavimo. Znači, neće ti dira, alo. Neće. Samo vaziš u surlu. Ajde. Pa evo. Gislana, da je vidjela sebe. Evo me. Noj. Ovo crno. Evo, ove tanke noge. Evo. Znači, noj, isto. Uši. Ja sam samo za uške vrte. A? Dumbo, beba. I tamo su ljudi, mape se slikali sa mnom. Koliko dupi imaju? Šta? Koliko dupi ima? Vidite. Imajte svašta ove tako. Ržana. Kaj si to ržano, imamo i bez uške vrte. Ove guske su u stvari hate komentari. Imamo guske u rožanu i bez ovo vidi guske, vidite. Evo i lavova. Evo kralj lavova, Simba. Jebo ti kakve ribe. Izdrsan kao da su ga plovke jele. A vidi ovaj tamo što me gleda. Kako je lepo, kao Simba stavio, gledaj liči na Simba. Simba. Prelep. I imamo jednog noja. Ljudi, tu su i zebrice prelepe. Prošli put kad sam bio, jedna se bila rodila, ne znam koja je sad, to neka najmlađa 100%, ne znam koja. Sad ih ima više, jedna... Jo, vidi! Prelepo! Šta misliš o ovom? Hajde, kada će pričati nešto? Da? Pričati nešto za vlog. On samo jede, kao da nikad nije vidio smoki. Vidi. Ja se sad osjećam kao da sam u nekom crtanom filmu. U kom? Naprimjer, ne znam. Ili kao da sam, ne znam. Kaća imam kasnije časove, tako da... Delfini za vamo! To je delfini, to je foka. Vidi, vidi, prelepo, šta je ovdje? Foka ovdje, šta? Vidi, prelepo. Ovo je novi deo, ali nisam vidio. Gledaj. Prelepo. Vidite ih ljudi. Prelepo. E ljudi, evo komunikacija između Kaće i ovih, šta je ono? Birov, ne. Birove? Gde si gledala, putinjo? Ona je ovoga. I evo ga, i još jedan. Prelepo. A ovo je lavovi. A? Lavovi. Prelepo. Yes. Yes. Tako slabak, vidi kao Simba, ima njogove. Tato nemoj. Tato nemoj. Tato nemoj. Tato nemoj. Tato nemoj. Tato nemoj. Vidi ga. Ja ti premagao. Tato žica lajma. Aaaa, prelepo. I dupe mi ispalo. Ne više. Kaća vs pravi majmun. Ej, pravi majmun vs fake. Majmun. Vidite, ovo je beba. Deset. I ovo je velika bela. Deset. Nemo da mojiš daš. Šta? Šta ti radio? On te tera da ideš. Kaže mi, idi si. Ono, ga. Ajde, zove ga. Maši ima, nešto mu radi. Ne slušiš se, Kaću, ne? Kaću! Staniš se, ti si veći majmun od njega. Či molim vas. Gdje je ovaj? Aj, pri. Evo, jedan majmun, evo je drugi majmun. Jedan majmun drugi. I treći je ovde, naš brat. A mi smo dva najveća majmuna. Kulira, vidim se sve što pogledao. On igra, ajde. Šš, šš. Vidi ga. On igra, gledaj. Morate vidjeti ove mini prelepe. Hoću da kupim ovo, bukvalno. A ti želiš? Ja da, ti? Bukvalno ove savršene, pogledajte ga, zumire ga. Ja hoću ovo za sebe. Vidite vaša manuka. Vidi ga, dođi, bebo. Vidi. Gledaj kako jede. Ovo liki, ja sam oduševljen, bukvalno. Ja ću ostati u traumi, zato što želim ovo za sebe. Bukvalno opčinjen majmunima, pogotovo onim malim, prelepim, znači bukvalno ljudi, ako imate prilike dođite kad god, savršeno je bukvalno.
prelepo. Hoće malog majmuna da kupim, ko želi da mi kupi majmuna. Pa već imaš malog majmuna. A ti si veliki majmun, ja hoću malog. Idemo gde? Aha, posle... ja ne. Što ne? Idemo u Luna Park. Je, je, je. Kaća, čekaj dam pare ti da kupiš dva žetona. Ona se plaši ovoga. Jer se ovoga ne bi nikad uplašio. Aha. Tako da... koliko što je žeton? Ne znam. A? Znači dam pare za žeton, da ideš da kupiš i da se vozimo na ovo. Aaaa, prelepo! Gledajte! Uzem 1000 ovdje. Evo ti 1000, božu. Idi kupi tamo žeton. To znamo, ajde. Ajde, božu, božu. Idi. Al, idi tamo kupiš žetone. Idi. Inače, da, smislio sam jedan prank, jer ne bi bio Stefan Milanov da ne napravi neku gadost. Vidite li ovo gore? Sad kad Kaća kupi karte, mi idemo gore i ja ću, kad se budemo popijeli gore, kad budemo stali, ja ću reći da mi je muka, da mi se mnogo povraća, znači počet ću da histerišem, da ludim, ono, da vrištim i da vidimo Kaćinu reakciju, tako da ovaj prank će biti jako smješan. I nemojte zaboraviti da ga lajkujete, znači bukvalno idemo gore i prankovat ćemo Kaću. Znači ima se prank bukvalno kao pašću, ne mogu, nemoj, plašim se, ne znam što da radim. Evo, vidite Kaća. Iskupila karte. Idemo. Nije. Daj mi ovo dve karte. Idemo tamo. Je, je, je. Baš to. Da. Od čega ti stra? Ja, ono što lepo kad će ovdje stiganje. Poslijemo tu. A, znaš da dobro vidio dobro. Kao lako. Idemo ovdje, ljudi. Ja se plašiš? Plašim se. Ja ne. Da, bukvalno idemo sad na ovo, a bit će haos. Ja da čekam, ti? Ma beži. Ne se plašiš, treba se šišan, ući na majmunu, bukvalno. Idemo gore. Nećemo da ostanemo gore, nismo retardirani, bukvalno. Yes! Vidite koliko je visoko, skroz ide do gore. Tako da vidite. Vidite odavde ceo grad. Vidjet ćeš odkada ceo grad, znaš? Ha? Vidjet ćeš ceo grad. A ko sa što sam... Pada, šta bi uradila? Šta bi uradila kad bi pao? Ja kad će meni muka. Ajde, seri. Muka mi. Ovo, ovo. Jo, meni će vrti biti u glavu, kad će tebi? Ti meni. Vrti mi se u glavu. Ajde, seri. Stvarno, mukaj mi. Ej, ajde, seri. Ej, možda staneš? Pa vraća mi se. Lele, prsa, prsa za mene. Ču umrem. Ceo grad se vidi kad će mukaj mi. I meni. Mukaj mi. I meni. Lele, pa vratit ću. Ej! Možeš i da staneš? Ne, teri se budalo, ko da stane? Lele, pogledajte, ceo grad se vidi, bukvalno. A? Ne mogu što se ajde, više ne kažemo pretjeru. Kažemo stane, ovo čekaj. Čekaj. Možda... Čiko, možeš da staneš? Ti ćeš, šanica, ne. Prankujem te. A, jedi bom. Šanica, ovaj mini prank. Kaćo, sad je stvarno. Evo. Ja menimo. Povratit ću, povratit ću. Ajde, jedi govno. Sad ću se povratim dole. Povratim. Šanica, prank. Ja. Amazing. Kako se osjećate, gospođo? Predivno! Ja, ljudi. Da se ubuši. Ljudi, evo nas, vozimo se, pogledajte nas. Samo gledajte kad se penjamo, bukvalno. Gledajte. Ceo grad! Jo. Umiremo. Evo ga, evo ga. Šalim se, pravite se. Kaćo. Ozimo se, vidite već. Kaćino. Bukvalno, prelepo, pogledajte. Tada se najlepši cvet. Jo, ti. Ole, stojimo. Lele, bug! Ole, stojimo. Što bugujemo? Lele. Vidite, ljudi, bukvalno haos. Idemo kući, bukvalno smo kombinani. Jesi kombinani? Meni. I ovdje završim video. Obavezno ga lajkujte, subscribe-ujte se na kanal. Ja čekam da pređemo 100.000. Znači svaki dan vam izlazi video. Zavisi u koliko sati je ovo. Sati je ovo u suštini. Ili ujutro ili uveče, tako da tokom dana. Ljubim vas puno i ćao.